I danas ćemo probati vrste hrvatskih medova. Tu sam ja, Tilija, Fred i Viga. I prvo idemo početi ovaj... Ovo je bagrem. Sada mi se Evo, prvo će Fred malo. Tata, bun se ja zmazal. Fina? Kaj bi se zmazal? Pa budete seka onak služila. Kakav je? Je li sladak? Previ nije. Od 1 do 10 mi nije. Koji? 6. Meni je 10. Od 1 do 10? 10? Ne. 7? Ne. 8? Ne. 5? Ne. Ajde, idemo sa drugim. Drugi med. Meni je 10. Koji je to? Čekaj, dobro. Amorfa. Amorfa? Da. Koji je to? Amorfa? Sad ide. Mogu ja otvoriti? Ja možeš? Ja. Ide. Ja jedva. Sjela kaj danas? Ja sam jela. Kaj si jela? A kaj kupaš po nosu? Da vidimo amorfa. Neće Fred, onda je dobro, nema rak, neće. Ja vam otvorila ovaj. Bolje neko ono. Je? Da, ti probaj, Vigo. Vigo. Kak ti se čini? Dobro, ne mučujem. Ne mučujem. Ajde neko ono, ajde, probaj. 6.5-10 je meni. Ti je fino. 10 od 10. Stvarno, 10 od 10. Koliko ti je bil prvi? Prvi mi je bil 10. E, a znate kaj bomo sad probali? Nekaj kaj smo tek ove godine prvi put vidjeli. Lavanda. A zapravo nije lavanda, nego je lavandin iz Hvara. Ali... Dobro, recimo lavanda. Hoću ja otvoriti, hoću ja. Možeš? Hoćeš da ja otvorim? Ne, hoću ja. Pa je boš mogel. Kaj, nisi jel danas ništa? Daj, daj, daj da ja otvorim. Daj da tata. Daj da ja otvorim. Daj mi. Prolazi nam video u Vigu. Gledaj ovak ćemo. Evo ga. To te otvorim. Lavanda. Ili ti lavandin zapravo. Okej, sad ja idem prvo me zanimati. Da te tata nosi? Nećeš medove ispravljati? Hoće ja pa je. Hoće ja su. 9.5-10. Dođi. Dosta je dobar ovaj. Kaj, 9.5? Da. Sviđa ti se. Da, dobar je. Daj da pomirišim. 110! Kak 110? Nema 110. 110 je. Daj ne mora biti 110. Može najviše 10 od 10. 10 od 10 je. Ajde, zapri, kaj je to? Uljana repica. Uljana. To ono prvo u polju, uvijek vidimo u prvičke, žuto je sve puno po polju. Uljana prvi. Ali to isto sve manje sije sad. To će mi go prvi. To nije baš neki posebno. Fuj. Ne da li dok se kristalizira. Ne. Nije dobro. Nećeš probati. Ne. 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 I morate i pomirišiti. Kako vam se čini? Smrlim. Po? Kaj? Nećemo iz mladina, ne znam kak da rećem. 20. 2. Da. Ti? 0. Zapri. Vrati nazad. 0 od 0. Idi oko s njebaš. Vrati nazad. Kiselka. E, sad imamo isto iz mora. Ali ono... Imamo ružmarin. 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 Pa to je repica, to ste sad probali. Mm. Evo ružmarin. Okej, okay, ružmarin bi volio biti. Jel ide? Mogu sjeli. Ja otvorit, mogu ja! Daj, ne, ne, ne. Daj da ja. Proba, daj da proba, ajde. Probaj. O, užasno. Daj, Vego, buš se pokakao, daj se. Daj tati. Sad je uđena reka. A pa neće mi ljudi majicu. A će ovo gledati mrlja, vidjet će mi moju majicu. Ajde, mrlja. Probaj. Ako ovo gleda mrlja... Tebom, daj da dobro, ali lavanda mi je najbolja za sad. Vigo, pa ti to isti štapić stalno guraš, jel uzimaš drugi štapić? Ne. Pa moraš drugi uzimat, za svaki ne drugi štapić, pa kaj delate? Ajde, sve go te zmišljamo. Zato tako štapić je. 10 od 10, pa 7 od 10. Za svaki med drugi štapić ide.
Nisam ja znala. Zatim ide... Ne, Kaj si uzela? Mandarina. Mandarina, ajde probaj. To je mandarina? Vjerojatno dolje iz opuza. Kaj mora možda drugi štapić? Kaj mandarina? Ne znaš kaj mandarina? A, ne. Kaj je? A, na konarnića. Da, o Isuse, kaj spijamo. Pa mandarina. Mogu ja, to je dolje iz opuzena, vjerojatno. Što ti je dolje? Evo. Mandarina. Zanimava je kiselka. Tada, ja sam drugi štapić uzela. Da, za svaki med je drugi. 8 od 10. Dobro, Viva. Ali ono. Kaj? Čudan je. Čudan? 10 od 10. Ajde, zapri. Nemo sve deset. E, sad imamo, kaj imamo? Suncokret. Tada, drugi štapić da uzmem. Suncokret. Tada, drugi štapić da uzmem sad. Da, izvolite. Ovo bi mogla biti okrema. Ili Antus, Antus, ajde. Čekaj, odaj, vidiš, probavljamo to neče, neče mi sam... 11 do 10, ovo je pre dobro. Ne, ti paš voliš sunce. Hajmo pomozi. Ti voliš sunce, sada baš. Uvijek si voljela sunce. Uvijek? Da. Ne, ja tam ne nekaj. Ovo je baš dobro. Kaj je bilo? 110. 100. Ajde, zapri. Sljedeći med imamo kaj? Drugi štapić, sad uzmem. Koji je sljedeći? Ovdje. A ja ne bi isprobavala. Pa onda ako nećeš lipa, jesam sam pomiriš. Lipa, to sam ja. Tak je, evo sad isprobavamo mene. Ja Timija sam je lipa na latinski. Ali po tome je dobila ime. Ali nećeš probat ovaj med, Viva. Probat će. Čekaj, ja, ovdje ja, nisam ni počeo. Ne moramo svaki isprobati ako nećete. Možemo neki ovoga samo pokazati. Daj sin ili pomiriš. Daj, daj sin. Daj, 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 daj. Možemo ga pomirišati. Ali ovaj, ovaj probajte. Probajte ovaj. Ja ću probati sljedeći. Pomiriš, jel si pomirišao? Ne. Ipak, hej. Ko će da vidi od naranče? Da, dobro. Tebi? Ali onako dok nije složena, onako ne prah. Tebi? Ne. 3 od 10. Uf, gorko je. Čekaj, idem probat. Hej, ajde, moram probat. Probaj. Miriši, fuj. Ajde. Fuj. Kaj bi bilo fuj? Fuj mi je za sad najgori. Lipa. Gorki je. Gorki, pa nije lipa gorka. Osvježava. Bolja mi je ova repica. 0 od 0. Daj, zapri to, ajde, vrati. Nije tako loši, daj. Da vidimo, medirak žezdasti. Ko je to? To je iz... Ovo, bro, to je iz Međimurja. Ne morate probati, možete sam pomirišati. Sam ja pomirišati. Ajde, pričekaj redom. Ne hoću pomirišati. Pričekaj redom. Hoću pomirišati. Ne možeš, moraš pričekati redom. Ne znam. Ne znaš. Ne znam. Da vidimo. Igo. Ovo, kadulja. To je iz neću. Mora. Ja bih probala ovo. Ja bih probavala. Evo, ovo probajte svakak. Ovu kadulju. To probajte. Mm. Medirak, dobar. Je. Čekaj, koji je? Probajte, da, to je medirka. Ovu probajte kadulju. Pomiriši ju prvo. Vigo, i ti probaj kadulju. Neću probati. Zašto? Ja bih žličicu. Ovo je sad najbolji. Probaj. Ja bih žličicu. Duzmi si. Kako da otvorim? Mm. Okay. Sliša mi je lipe nekak. Da. Ja hoću žličicu. Kaj to hoću vidjeti? Ovo imamo vrba. Vrba. Da vidimo. Pomiriši vrbu. Vrba. Nema vrba. Vaša sprobava. Da, tužna vrba. Čekaj. Oblitvi krompira. Dobro. Sljedeće imamo djetelina. Da, da, da. Što probati? Djetelina? To je isto dolje iz Dalmacije. Imam žličicu. Imaš? Ne znam, pa nekom siru mi riješim. Ajde, probaj. Znači ja pomiješam? Po siru nekom. Da, po siru nekom. Po siru, a? Dobro. Tebi. Meni je fina, inače, ovo djetelina. Dobro. Je? Ajde. Idemo dalje. Sad čudno. Imamo bršan, on je jak dosta. On je dosta jak. Prošle godine ga je bilo puno. Jak. E, to pomirišite, ne morate isprobavati, on je jako aromatičan. Sam pomirišite. Vigo, ti? Fuj. Daj, kaj? Fuj.
ovo je vrhunsko. Ovo je nula od nula. Bude. Ovo je vrhunsko medun jela. Ovo je jako dobro. Ja ne bih više probala. Ne moraš, sam baš pomirišao. Da. Medun jela. Svisko, ovo je svi, kaj sam, ovi svi žuti, ovi od ovog su svi isti. Tvarno. Daj. Ja ne iskoriš to kod jedan. Medun jela. Još tu samo pomirišam. Pa dobro. Imamo isto iz mora. Ovo se pojavilo, Vigo, jedne godine osijav iz Vinčac. Osijav iz Vinčac. Ja ću pomirišati. E, ovaj vaš pomirišite kako je aromatičan. Jako. A? Ne. Dobro. Smo probali ovdje medun jela. A je zlata šipka. Ona kaj vam uz cestu uvijek bude zadnje u ovom mjesecu. To ste mirišali medun jela. Evo zlata šipka. Ovo je ok miris. Je? Da. Ajde. Ok. Da, nije taj miris. To. Ajmo. Pa čekaj redu. Trušljika. Evo trušljiku. Pomirišite trušljiku. Kako neka konjost tvojeg pozna kada ono uđe u ono prostor gdje je sire. Jo, tada se ono ne, radi. Sir nego mlijeko. Ma no da. Divlja trešnja. Divlja trešnja. Divlja trešnja. Po čemu vam to ima miris? Ne znam. Ne znaš. I ljudi, znači će nove videa koji će vam se jako svidjeti za par to... dana. Za 30 dana, ne znam. Isprobavat ćemo nešto što je popularno. Medun hrast. Tilja, i onda ovo što mirišu. Da, da, onda. Ja ću probati onaj tamo. Onaj, da, probat ćete jedan, daću vam jedan da probate. Sad. Ali, ja vidim. Čekaj. Po nekoj kaj? Ribi. Po ribi, dobro. Kaj, ko po sardinama. Ne znam, ne. Kaj? Daj, Viko. Po ribi. Daj, otkud ti to znaš? Kaj poradi, a? Ne znam. Pajasen. Imamo pajasen. Kaj, hoće to probati. E, on je aromatičan. Pomiriši kak je jako aromatičan. Okay. Probaj pajasen. Uj. To je dosta rijetko. 8-10. Probaj ti, hoći ti probaj. Mm-mm. Ne, daj. Dobar je baš. Daj, ajde. Ovaj više opomeća. Ti ko pes šnjofaš to. E, mogu ja prvo ovaj? Lijeka, koji? Znači, luk. Luk? Luk. Da vidimo, dobar, luk. No, ja ću ovo probat, luk. Ja ću probat, luk. Dobar, ja neću. Probajte luk. Luk, luk. Nije loš. Dobro. Da pomirišim. 5 od 10. Dobro. E, ovo je zanimljiv miris. Mm-hmm. Recimo ova Helda. Helda. Probaj, ovo pomiriši. Pa mi reci, na kaj te to podsjeća. Ovo pomiriši. Neću pomiriši. Stvarno. Na kaj te to podsjeća? Čekaj. Znaš po čemu meni Helda ima miris? Čekaj. Po svinjcu. To sam, ne, da, sad kad ti rekao baš po nečem. Da, baš je. No, pomiriši, Vigo. Prestalo vode. Za ruku. Kravi. A kako je kravi? Po svinjcu. Za ruku. Za ruku ćemo. Po kravi. Daj vode. Pa po kravi je, Bože. Daj da uču tu svinjcu. Po kravi. Po kravi je to. Neću to pomirišati. Ajde, daj mi vrati to. Idemo dalje. Neće, sad ću vam dati, gledaj, još ću pokazati ova desinca. Pokazat ću ovak. Primorski vrijesak. Pokazat ću vrijes. Probaj vrijes ovaj. Probaj vrijes ovaj. Vrijes ovaj, pomiriši. Liko, lika, šanja. Kak ti se to čini? Ej, ovaj kaj ću vam dati sad... Po čaju od kamilice, je? Baš je. Ovaj kaj ću vam dati zadnji. To morate probati pomirišati oba dva. Ne. Mogu pokazati, tata. To je meni najbolji med. Mogu pokazati. Čekaj da završim. Ovo je meni najbolji med. To nije zadnji. Ovaj, planika.
Evo, planika. Ovo je baš čaj čaj. Ovo pomirišite i probajte, da vidimo kako se posmije. Zbog čega ne? To je meni najbolji med. Neću probati. Moraš probati. Ne, odličan je. Onda idemo u gore. Probaj. Ne, ja. Daj probaj. Piš neke seke fini. No, Vigo, pa daj probaj. Finije. Probaj. Znaš ok je dobar? Je li fini? Odvratno. Prula od nese. Da, ja zamislila da moje. Jel gorko? Jel gorko? Gorko je planika? Evo, to smo isprobali sa te medove. Koliko ih sad imamo? Tri zlijeću ti to u vodu. Koliko ih imamo tu? To su sve medovi, znači, iz Hrvatske. 30. To su sve medovi iz Hrvatske.